Ja volim dobre ljude, a Elvis Zornić koji je napravio Zornića kuću, jedan sjajan, sjajan toponim na domu Beograda, je divan čovek i naš zaista bliski saradnik. Ja lično volim koncepte koji dobijaju, a volim i teške izazove, a to je na koji način napraviti van kruga dvojke neku lepu i dobru priču koja ima goste, koja ima publiku, koja privlači i medije i tako dalje. Tako da smo mi zapravo postali formalni i neformalni partneri, nebitno je, bitna je energija, bitna je želja i vizija. Ja lično sam mikserom, iako ljudi mikser vide kao jednu urbanu priču, što naravno jeste, ali možda bi pomislili, ako bi pratili neke stereotipe, da to neka mundialistička priča koja ignoriše ono šta je nacionalno ili šta je utemeljeno u nekom nasleđu. Nije tačno, mene čak više zanima da idemo po Srbiji i širimo misiju onoga što mi zastupamo, to je dobar dizajn, jedan drugačiji kulturni obrazac, ono koji vlada. Elvis ovo napravio, ovo je stvarno fantastično. Ja već vidim puno divnih festivala iduće godine. Sigurno će prštati ovde od dobre energije, posete, koncepte dobrih, medija, sve ono što čini ovaj neki sektor koji mi predstavljamo.